Good morning, we're Radio Tracer. Poklon. Da prijeđemo na stvar, care Zur. Kad smo razgovarali, obećali ste nam da će ovaj put biti od velike koristi. Tako je, gospodine Korigane. Upravo sam zaključio profitabilni biznis sporazum sa Motozombarom, planeta koje je van kosmokratske lige. Kao znak mog poštovanja, htio bih da pošaljem mali poklon kralju Motou. Ne sme da se otvara dok ne dođe do Motozombare. Spreman sam da vam ponudim 10.000 žutača da to izvedete. Obično svemirski tragači ne rade za administraciju konzorcijuma. Zafoga, mi smo Švorca, on odbija 10.000 žutača, pa je on paludeo. Sve ima svoje cene, gospodine Korrigan, a ja sam spreman da se potrudim. Tragač koji se zove Roy Farkod je zatočen jer je presekao stazu konzorcijuma na ruti 88 BKV. Solidarnost među tragačima nije samo legenda. Dogovorili smo se, vaš prijatelj će biti pušten. Kako si ih naterao da me puštaj? Reći ću ti neki drugi put. Sada bolje kreći i nemoj da radiš ništa glupo. Srećna sam što je Roy pušten, ali ima nešto čudno u svemu ovome. Kao prvo, mi prevozimo kontejner za konsorcijum. Kao drugo, ne znamo šta je unutra. Ne brini si, Ana. Samo prevozimo mali poklon za mladog kralja. To ostavimo i odlazimo sa 10.000 u našim džepovima. Vrlo jednostavno. Za vas je, gospodine, Jago Karčarijas. Jonas, ovo ti je posljednje upozorenje. Prestani da se igraš sa tom kutijom. Čuo se, Kvik, skloni svoje prljave šape! Ja sam grof Gongs, savjetnik kralja Utoka. Ovdje malo Korrigan. Imam paket za kralja Utoka. Savršeno, bit će mu drago da vas vidi.
Dobrodošao u moje carstvo, malo Korigan. Ja sam kralj Utok, spremi se za borbu. Spremi se za borbu! Mislio sam da je Gonks rekao da će mu biti drago da nas vidi. Bravo, malo, brz si. Čudno. Taj poslednji udarac je išao direktno u nas, ali sve radi normalno. A šta to znači? Sad je red na mene da te naučim jednu igru. Zove se kukavica. Prazno je. Neko iz posade cara Zoksa je napravio veliku grešku. Da. I nadam se da mi nećemo biti odgovorni za to. Izvinite, princezo, ali nije došlo do greške. Pravi paket je stigao na pravo mesto, pošto ste vi carev poklon, zvezdani vojvoda i njegova posada. Imao si dogovor da nas predaš za samo 10.000 žutaća. Bio sam prevaren. Dešava se, princezo. Tako mi svih ne bole u celoj galaksiji, voto sam barem planeta džinova! Nažalost, ne samo džinova. Ona igra kukavica je bila baš zabavna, morat ću da je zapamtim. Pa, čekam vas. Svemirski tragači ne znaju da se ponašaju u društvu kralja. Oprostite nam, ostali smo bez reči zbog vašeg prijema. Hvala, princezo. Nikad nisam imao prilike da budem pilot, ali sam uvek hteo da se usprotivim najboljima. Mladi kralj meni izgleda kao bolestan. Trenutno ima jedan od svojih napada. Njegovo veličanstvo pati od čudne bolesti. Žao mi je što smo vas prevarili, ali mi i njegovi prijatelji pokušavamo da mu ulepšamo posljednje dane. Posljednja želja mu je bila da izazove velikog intergalaktičkog pilota. Zar doktori ne mogu nikako da ga izleče? Nažalost ne. Mislimo da njegova bolest ima veze sa lošim genom koji je sprečio njegov rast. Plašim se da je život našeg kralja pri kraju. Žao mi je zbog svega ovoga. Ovi grozni napadi su bili bez upozorenja, ali sada se osjećam fantastično. I gladan sam, šta kažete? Idemo po neku hranu. Ali, vaše veličanstvo, znate da nam nije običaj da ovako kasno služimo večeru. Izvinite, ako nije deo naših običaja. Hej, ja možda nisam kraljica, ali jesam princeza. I u mom kraljevstvu, ako je kralj gladan, onda je vreme da se jede bez obzira na običaj. U potpunosti ste u pravu, princezo. Večera će biti servirana. Jedite, tragači, koliko god želite. Možda nije dobro kao gulaš, ali nije tako loše. To mi je omiljeno jelo, ali zbog mog zdravlja mogu da jedem samo lekovitu hranu. To i dalje ne objašnjava šta mi radimo ovde. Baš mi je žao, Gonks je samo hteo da me razveseli, ali potrudit ću se da vaša poseta bude prijatna. Posebno zato što nikad nije ni trebalo da ja budem kralj. A zašto?
Ja sam samo bolesno dete koje nikad nije odraslo. Kakav je to kralj? Car Zoks je izveo svoj deo dogovora. Još uvijek čekam priliku da mogu da kažem konzorcijumu da ste vi ispunili svoj deo. Imaćeš svoje rezultate do sutra u zoru. A šta se desilo malo u Koriganu i njegovim drugarima? Utok ih trenutno zabavlja. Posle toga će biti moji zatvorenici. Kad ja budem bio kralj, potrudit ću se da više ne smetaju konzorcijumu. Gonks nije samo moj savjetnik, on je također moj doktor i dobar prijatelj. On nije kao ostali džinovi koji me gledaju sa visine jer sam manji. Kralj je častan zbog svoje mudrosti i hrabrosti. Kvik, ne radi to! U redu je, rekao sam ranije da svako može da jede koliko god želi. Mogu li da se igram sa njim? Utok možda jeste kralj ovde, ali u suštini on je mali dečak koji je vrlo usamljen. Želela bih da mogu da ga usrećim. Gde si? Ups. Je li ovo deo igre? Kvik! Ovo je grozno. Ovi rezultati testova pokazuju da postoji smrtonosni otrov u hrani koju je Utok jeo. Jedan griz je bio dovoljan da jadni Kvik ima ozbiljne reakcije. Da li je to bilo namerno trovanje? Mala količina otrova se dodaje njegovoj hrani u svakom obroku. A to bi dalo tron sljedećem u nizu kraljeva. A to bi bio Gonks. To je nemoguće. Gonks je moj dobar prijatelj. Stvarno mi je muka. Ne, vaše veličanstvo. Neko vas truje sa namerom. Žao mi je što ja moram da vam to saopštim, ali to je istina. Gonks, ako je moj jedini prijatelj ujedno i moj neprijatelj, šta da radim? Ne osjećam se dobro. Ovaj napad je gori od onog prošlog. Ako ne nađemo protiv otrov, ni kralj, ni Kvik neće preživeti. Neka ideja? Moram da odem u laboratoriju da napravim protiv otrov. Gonks ima laboratoriju na zadnjem spratu u severnom krilu zamka. Nikada ga nema tamo noću. Ne možemo neprimećeni ući u laboratoriju. Idem ja po portable skener, tako ću moći da vas vodim kroz ventilaciju. Kvik, Utok, obećavam da ću se vratiti sa protiv otrovom. To je to! Jonas, nalazimo se u severnom krilu. Kako su naši pacijenti? Utok se bori kao šampion, ali opet je izgubio svest. Kvik nije mnogo bolje, oboje imaju puno hrabrosti, ali imaju teškog protivnika.
Ovo je laboratorija. Ogromno je i ne znamo gde da počnemo. Bićemo ovde celo večer. Nećemo ako znamo šta tražimo. Kolmijak! Utok je zaboravio da nam kaže da laboratoriju čuvaju neke zveri. Ti počni, a ja ću se pobrinuti za ovo stvorenje. Imam sve što nam je potrebno. Samo se nadam da ćemo se vratiti na vreme. Pazi! Gongs, patiš od nesanice ili šta? Kako mogu da sklopim oka kad mi je kralj u opasnosti? Možeš da prestaneš sa glumom. Znamo kako i zašto si trovao Utoka. Ma nije valjda. Onda morate da znate da razgovarate sa sledećim kraljem. Šta uopšte hoćeš? Moć ili profit? Pomalo od oboje, a kao nadoknadu što sam vas doveo ovde, Jago Karčarijas će da uveća bogatstvo mog kraljevstva. Dozvoli da pogodim. Tvoja prva odluka kao votovog novog kralja, nakon što se otarasiš nas troje, će biti formiranje nove alijanse sa konzorcijumom. Čuli smo alarm. Šta se dešava ovde? To je sabotaža. Našao sam ovo dvoje kako se šunjaju ventilacionim sistemom. Mislim da je vreme za plan B. Pokušali su da otruju naše vazdušne zalihe. To je... Zlobno delo i moraju da budu kažnjeni. Zašto je sve tako tamno oko mene? Možda zato što smo ti upravo ubrizgali masivnu dozu istog otrova koji si davao kralju. Šta? Ako želiš protiv otrov, bolje nam reciš šta se sve desilo. Nemam šta da priznam, a uostalom vi blefirate, samo blefirate. Misliš da sam ja na tvojom mestu? Hteo bih da znam sve što je pre moguće. Ne mogu da vidim, sve je mračno. U redu, istina je. Dogovorio sam se sa konzorcijumom da se oterasim Utoka kako bih zauzeo njegovo mesto. Molim vas, dajte mi protiv otrov, umirem! Ti si izdajica, Gongs. Izdajica svog kralja i svoje planete. Ne, stanite, treba mi protiv otrov! Protiv otrov? Nema protiv otrova. Bio si u pravu, Gongs, blefirali smo. Ono što sam ti ubrizgala izaziva ozbiljne reakcije, ali nije opasno. Ovaj serum će ti pomoći da se smanje neželjena dejstva. Kralj Utok neće imati toliko sreće ako mu ovo s mesta ne odnesemo. Izgleda da naš mali prijatelj dobro reaguje na protivotrov. Voleo bih da to mogu da kažem za Utoka. Dala sam mu prve 2 doze. Sada možemo samo da čekamo.
To je samo rezultat nedavnih tragičnih događaja. Shvatili smo koliko smo pogrešili u tome što smo podcenili naše kralja. Nećemo napraviti istu grešku. I čestitamo vam na želji da ostanete nezavisni od konzorcijuma. Živeo kralj Utok! Živeo kralj Utok! Hvala vam! Sada znam šta je potrebno da se bude dobar kralj. Pre svega moraš imati samopouzdanje. No, u redu je, veličina i nije toliko bitna. Oni možda jesu džinovi, ali ti si najveći od njih svih, dečko. Mislim, vaše veličanstvo. Posle tebe, kvik, kvik. Pre nego što odeš, moram nešto još da te pitam malo. Spremi se, Zvezdani vojvodo, bit će gadno! Morat ćeš da budeš bolje, momčino. Spremi se za borbu.